Veliki pozdrav i dobrodošli na moj kanal Just with Slađano. Danas vam pravim fine, kremaste kinder kocke. Ukoliko ste ljubitelji plazma keksa, lešnika, nutele, naravno i kinder čokoladica, kada sve zajedno sklopite, dobijate ove savršene kremaste kocke koje se vrlo brzo prave, bez pečenja i bez napora. Ostanite sa mnom do kraja. Evo, krenut ću odmah sa radom. Ovde su mi potrebni svi sastojci, znači možda sad to deluje puno, ali radit će se u posebnim fazama, tako da ne ide sve odjedno. Evo, počet ćemo prvo ovako. Znači, potrebno vam je 250 grama mlevenog keksa po vašem izboru. Zatim je potrebno 120 grama mlevenih dal oraha ili lešnika. Onda će nam trebati dve kašike nekog džema. E sad, ja sam se ovde odlučila za neki prirodni džem bez šećera, a vi možete staviti i dve kašike nutele. I onda nam treba 130 grama otopljenog putera i 60 ml mleka. Ja sam se u ovoj varijanti odlučila za bademovo mleko, kao što vidite nema belu boju. Zatim će nam trebati 400 grama krem sira, 300 ml slatke pavlake, 200 grama otopljenih kinder čokoladica, 200 grama crne čokolade i još 100 ml slatke pavlake. Znači, ovdje ima ukupno 300 ml slatke pavlake, a delit ćemo ih na 100 ml i na 200, znači ovu smesu. Ukoliko niste zapisali ove sastojke, ne brinite, sve je u opisu videa. I spremni smo da krenemo da radimo. Evo, krenut ću odmah sa radom. Znači, dodat ćemo mleveni keks, dodat ćemo orahe, redom, dodat ćemo ovaj fini džem, on će onako dati malo kiselkastu notu celoj ovoj priči, a vi naravno, rekla sam, možete dve kašike nutele ili nekog džema koji vi imate kući po vašem izboru. Dodat ću ovaj omekšani puter. I sada ovde, kao što sam rekla, imam to mleko, ja ću ga dodati za početak malo, da ćemo kasnije dodavati. Sada dobro zasučite ruke i krenete da, što bi rekli, muljate. Ovdje imam četvrtasti pleh, dimenzije 23 x 23 cm. Ja ću u njega izručiti ovaj keks, to jest ovu podlogu. I onda, kao što već znate, potrebno je dobro da je utisnete. Uvaljate ovako. Kao za svaki klasičan cheesecake, znači ništa novo. Ako imate ovako jedan mali valjak, to je dobra stvar da se ovako dobro utisne, da se ujednači. Ako nemate, možete i sa nekom čašom da stiskate. Sada ovako nameštenu podlogu stavit ću u frižider i pozabavit ću se sa izradom kreme. Za to vreme dok se podloga od keksa steže, kao što sam rekla, ovde imam 300 ml slatke pavlake, treba će mi samo 200 ml, a 100 će nam ići za čokoladni krem. Znači, odvojit ćemo otprilike ovako i 100 ostavljam u zatvor. Sada ću ovu na kraj. Slatku pavlaku nemojte premutiti, znači do neke, ajde, malo više od srednje gustine. I sada
dodajemo krem sir. I malo. I ovdje su nam na kraju otopljene Kinder čokoladice. E sad ja sam ih nešto ranije otopila pa su mi se već stegle. A vi možete i tople, ali nemojte baš tople, ipak kada ih otopite na par i gledajte bar malo da se stegnu. Znači bar malo, čisto da baš ne idu tople u ovu celu smesu. I ovo se sve radi samo mikserom. Malo se još domuti i dobija se ona fina Kinder krema koja mi je potrebna. Krema je gotova. Ovako izgleda. Ja ću nju malo probati. Odlično, odlično. E sad, ukoliko želite, na primjer, možda neko voće da dodate, neki ananas, jagode, maline, može, ali onda automatski znate da menjate ukus kreme i da se više neće osjećati nove fine Kinder čokoladice, što je u stvari i poenta, jer tako nam se zove kolač. E, sad ćemo staviti kremu na podlogu. I sada je samo nanesete. Ravnomerno, jednako. E sad, palo mi je na pamet, pošto sam rekla da možete voće staviti. Ja, na primjer, imam ovdje fine breskve, kajsije. Možete nešto naseckati i staviti od ozgore. Eto. I to je jedna od ideja, što da ne. E, ovako napravljenu kremu, ja ću sada još uzeti ubrus i ove ivice ću obrisati, to možete i vi uraditi, kako bi kasnije kad izlijete glazuru, ne bi vam se zalepila ta čokoladna glazura za ove ivice i onda ne može da se seče ravnomjerno. Znači, ne bi bilo loše da ovo fino sve obrišete i stavite tortu na jedno sat, dva, da se ove dve stvari stegnu i da se sljube i da postane jedna, kako bi mogla krema onda, ona posljednja, završna da legne. Hajde, vidimo se. Stegla nam se ova gornja krema. I sada ću izliti ovaj ganaš. Znači, ovdje sam otopila 100 ml slatke pavlake, 150 g crne čokolade i 50 g bele čokolade, da ne bi dobila baš onu jako tamnu čokoladu. I sada ću ovo izliti. E sad, imamo ovdje nešto. Ja sam ovako, dekorisat ću se 30-40 grama otopljene bele čokolade. Ja sam ju otopila, sad ću iseći ovaj vrh. I sasvim malo ću nakapati na ovu gornju površinu ovog ganaža. Radim sve dok je toplo, dok je još tečno. Jedna krema i druga. I sada ću čačkalicom samo proći. Kako bi dobila neke ovako neobične, kao deformisano srce. I ovako pripremljeno, vraćamo nazad u frižider da se dobro stegne i da možemo da skinemo obruč i da sečemo, pa se vidimo kasnije. Evo, sada ću probati. Ja sam ih već isekla, prohladila, malo dekorisala i nadam se da je sad onaj pravi trenutak kada treba da probamo ono za šta smo se trudili. Thank you.
Odlično, odlično. Ja mogu samo da vam kažem da je ovo fantastično i da ostanete sa mnom i uz dalje recepte i da obavezno oprobate ove kinder kocke jer zaista su više nego fantastične. I naravno, zapratite moj kanal. Ćao!